Obično na početku bilo koje priče sve ide dobro i onda krenu da se dešavaju situacije u kojima se ne snalazimo, u kojima se ne razumemo, u kojima bismo htjeli nešto drugačije i mi onda naravno dobijemo signal da nešto nije u redu u tom odnosu i mnogo se uplašimo. I onda krećemo sa tim iracionalnim ili netačnim uverenjem da u dobrim odnosima nema neprijatnih situacija i neprijatnih razgovora. A u stvari ono što je činjenica to je da u dobrim odnosima itekako ima neprijatnih situacija i neprijatnih razgovora, ali oni imaju pozitivne ishode. Jer mi uvek kada radimo zajedno, mi ulazimo u to kao različiti ljudi i ulazimo kao ljudi sa različitim idejama. I to je zapravo benefit, to je plus, jer svako donosi nešto drugačije i nešto posebno i nešto što može da bude korisno. Onda se naravno dešava da dolazimo do sukoba različitih mišljenja i mnogo je važno da o tome pričamo. Zato su neprijatni razgovori u stvari ključno važni da bi mi mogli da napredujemo.